Zdravo, Dani, gdje si mi, brate? Kako je? Dosta oficijalno ovdje, bez veze. Preletimo malo ovdje na ovu stranu, a? Normalno. Je to okej? Pa dobro, malo bejs. Da, šta ti je to, brate? Ne pogledaj ovo, bre, šta ti je to? Pa ništa, šminka, bre. A? Pa šminka. Kako je, bre, šminka, bre? Ajde, pričaj, nema pojma kako Pa ništa, brate, sreo sam tu sa likom posle ne znam koliko vremena. I bilo sve super, na početku i onda posle nekog određenog vremena... Čekaj bre, ali možeš od početka da mi pričaš kao šta je bio uzrok direktan, taj povod? Pazi... Taj verbalni povod bre za udarac, mislim. Da. Je on prvi udario? Da, prvi da. Napad. Šta je on, napadač neki ovako ili... Da nije napadač ovako, nego kao ja sam ostao duže neke pare, zajebao sam ga za ne. Pa to je istina šta? Pa gdje je istina, kako istina? Pa otkud mu takve su monute ideje, ne razumem, možeš kako... Pa ne znam ni ja odakle mu takve su monute ideje, ko zna šta je... Ma daj bre, vidite ljudi bre, mislim, vidite šta je čoveku bre, on je normalno. Znači, a on? Pa ništa. Koliko je on našminkan? Pa malo manje od mene. A? Malo manje od mene. Zato što sam se ja, dok sam se opasulio, šta me snašao, stavio, šta sve. Ne se? Pa da. Znači tako? Pa je, tako. Dobro, pazi da ti kažem jednu stvar. Ovo je nemoguće, mislim, ja zaista mislim... Pa ko da ga je neko gurno, on pao beton. Mislim... Ili ga je trefno. Ali, brate, ovdje će brzo da kako se zove, prođe, to jeste oguljeno. Ali ovo je ozbiljno već, pazi, ovo možemo iz urgentni dovodimo. Ma ja. Brate, mislim, znaš kako, ovo je parkada, brate, blizu, ovo je da pukne, brate. Znaš, jel osjećaš vrtoglavice? Ne. Jel osjećaš konvulzije? Ma kakve, ništa ne. Brate, možeš nešto da osjećaš, mislim kako. Pa osjećam samo peckanje. Peckanje? U kom delu peckanje? Evo ovdje i ovdje. A jel ti se to odražava na oko to peckanje? Ne. A? Ne. A ovdje u ovom delu? Ništa. A čekaj da te pitam, ovdje u ovom temenom delu? Ma jo. A? Nemaš ono da ti se spava? Ne. A? Ne. Kako si zevaš? Pa brate, ovo... Ne zevaš, brate, koliko ja znam, radiš, jebemo mater, pišeš, tako, sviraš, tako. Šta se ti to da radiš? Normalno. Samo ti kažem Sebo, mislim, počeo da se viđa sa tvojim svastikom. Sa tvojom svastikom je počeo da se viđa. Tvojom svastikom, bre? Pa šta ti dođe i bi ga te od... Moja svastika daleko, bre, na Medaković. Od tvog brata žena, pa njegova sestra. Njena sestra. Šta je sa njom? Pa počeo da se viđa sa... Pa nisam se počeo da se viđam, nemoj ti da pričaš gluposti. Marš bre u pičku materiju bre. Ćale, ajde. Vrš. To je ono što najavljujemo, u stvari, teatar apsurda na videotraci, na filmu. Na filmu. Na filmu, da. U redu. To je bilo to. I evo ja ću se isto pozdraviti ovdje, ja se nadam da sam se ja nešto video, nemam pojma da sam se ja lično nešto video. Ja ću evo isto da pozdravim odavde Sebastijan, drago mi je. Peace svim ljudima, samo mir. Mir zbog toga što je to potrebno da čovjek izađe napolje i vrati se ovakav, bez veze. Mislim, ljudi sa otvorenim problemima, otvorenim na mozgu, znači to su otvoreni problemi, da tako kažem, prosto na glavi, šetaju zašivenih glava, znači neke glave su zašivene, da tako bih rekao, neke su otvorene rane, ako me razumete, znači dovode i druge zdrave ljude u stanje, znači da idu na urgentni centar jednostavno da zašivaju glave, ako mogu tako da zaključim, je li tako? Ćemo po jednu kafu sa... Da. Evo, doviđenja.